Dobro. Kaži mi, Bojan, još koliko deca danas posećuju pozorište i šta je potrebno učiniti kako bi se deca privukla? Pa, posećuju više nego odrasli. To je naš slučaj. Naš slučaj, zaista. Dečja scena je neuporedivo posećenija od scene za odrasle. Odnosno, stalno je popunjena dečja scena. Imali smo slučaj da nakon otvaranja zgrade, skoro svaka dečja predstava tih prvih mesec dana ima i dva igranja u jednom danu, dakle nije bilo prosto mesta da primi publiku koja je bila zainteresovana, pa smo istog dana, ja mislim, dve ili tri predstave igrali u dva termina, onda smo odlučili da to ne radimo, nego prosto da ako se predstava popuni, to bude to da se dođe u narednom terminu, naredne nedelje. Ali deca zaista dolaze u pozorište. S njim što, ono što sam ti rekao malo pre, malo se negde prestaju da dolaze negde u tom uzrastu, od petog razreda, od petog do osmog razreda. I kasnije srednjoškolci opet dolaze u pozorište, ali taj neki uzrast, peti do osmi razred, tu nastaje problem i negde u tom pravcu treba da se razmišlja da se polako repertoarski približimo deci tog uzrasta. To je i slučaj recimo sa ovim komadom budućim i sa ovim Šekspirom za decu. I Čarovnik iz Oza jeste isto predstava koju mogu da gledaju i starija deca. Imamo dobru komunikaciju sa osnovnim školama, gde bar jednom u polugodištu skoro sve gradske škole organizovano dovedu decu na neku dečju predstavu, ali to je isto taj slučaj, dakle imamo organizovan dolazak dece od prvog do četvrtog razreda, već od petog do osmog nemamo šta, da kažem, nemamo šta da im ponudimo i tako da ćemo u tom pravcu dalje razvijati repertoar. Odlično, to mi je drago da čujem, da postavljam i ostale dece u Srbiji, u tom uzrastu. Dobro, kaži mi, zašto je odlazak u pozorište važan za oblikovanje deteta? Pa iz mnogo razloga, mislim, pre svega iz stvaranja navike. To možete i vi odgovoriti. Da, moj utisak je taj, da se prosto stvara navika, da se odlazi u pozorište, da se kroz gledanje predstava deca i obrazuju, da prosto izrastu u zdrave i lepo vaspitane ljude. Da, interaktivnost takođe u predstavu. Naravno, to je zašto slučaj. Da, znači su i oni učesnici komada. Da, ali sa ovim, ako bi se radile predstave koje su im bliže, u smislu ciljne grupe, to prosto može još bolje da utiče na njihov razvoj i sagrevanje uopšte. Da, su to teme koje ih zanimaju. Da. Jer prosto pozorište i treba da tera na razmišljanje, da prosto postavlja pitanja i da se posle predstave izađe sa određenim utiskom, a ne samo da ne znam, radimo, što nije loše za mlađu decu, ali prosto da se rade samo animiranje dece, snežanje samo pepeljuge, prosto da to bude samo čista zabava, nego da se prosto kroz i predstave za decu otvaraju neke pitanja koje su njima bliske. Da li ti, kako sam da imaš nešto da odaš, šta misliš, koje bi se to pitanje trebalo postaviti deci? Šta oni žele da čuju? Svakako, pa prvo kad su mala žele da čuju ono što već imaju na umu, samo da im se potvrdi da dobiju to što žele, ali već kad malo prasu žele da čuju o stvarima koje se njima konkretno dešavaju. Znači, ako su zagrada, žele da gledaju takve stvari, a ako svađu s prijateljima, žele to da gledaju, žele da gledaju možda neke fantastične stvari kojih to zanima, o prijateljstvu, o ljubavi, o porodici, o pubertetu, o promeni, kako da ga, o svim promenama koje pubertet sa sobom nosi, a koje nekako u školama ne dobiju odgovor na to ili dobiju neke, ono što imamo organizovane one časove kada dođu ljudi i priču, na primjer, o ne znam, menstruaciji ili o polnoprenosnim bolestima, ja se sećam, to je svima na ovo kakav. To je smešno, naravno je smešno kada se trpaju 70 u istu prostoru, niko neće, naravno ništa kaže, svi se gledaju i kodine, niko ne zna ništa. Da, predstavlja se kao predavanje, onda naravno da je dosadno i onda dođu i dele nam, ne znam, tampone, onda nam dele kondome, naravno da ćemo svi da se gađamo time, a nećemo da koristimo za što treba, pa mislim, stvarno treba se priča o tome. Ali, naravno da si sve sramota kad nam tako kažu, ili kad gledamo, na primjer, filmove o vršnjačkom nasilju, one amaterske, gdje je to sve kao, uzimaš drogu i obavezno, ne znam, umrećeš sada ili ne znam, svađaš se s prijateljem, nije dobro tući se, nije dobro. I to su prosto
banalizuju se problemi. I u što se banalizuju, rekla bih kao da se o tome priča iz perspektive jako odrasla osoba. Odrasla osoba koja je to prošla pre 100 godina i kao ne smete decu to raditi. I onda deca naravno majde beži, naravno da ih ne znamo kako će. Mene nije zanimalo u domu. Da, i samo bih dodao, mi smo to krenuli kroz omladinsku scenu da radimo. Već duže vreme, sad je stagnacija par godina zbog moje pozorišta i evo sad i zbog COVID-a ove godine, ali ta omladinska scena koja proizilazi iz naše radionice, prosto imali smo dosta naslova koji su se bavili određenim problemima ili temama koje su bliske starim osnovcima ili srednjoškolcima. To je bila predstava Kuće od pre par godina. Đorđević, prva režija Jure Đorđevića na toj omladinskoj sceni je bila predstava Kontrolni Milene Depolo. Zatim radili smo Vođu Domanovića, gde smo malo zašli i u neki društveni angažmani teatar. Onda Kuću Marije Pomoćnice Cankara smo radili, govori isto o deci sa margine, o napuštenoj deci u jednoj urednoj bolnici. Tako da pokušavamo da i na taj način se približimo tom uzrastu. Hvala. Kaži mi, da li Radničko pozorište ima u planu neku novu dečju predstavu? To sam već rekao, dakle imamo u planu, nadamo se da ćemo uspjeti do kraja ove godine, ako epidemiološke okolnosti dozvole, da započnemo i završimo u stvari rad na lutkarskoj predstavi i naravno već posle ove godine tamo na proleće sa tim Šekspirom za decu i verovatno još jednom predstavom u drugom delu godine, odnosno na početku one tamo naredne sezone.